Zdravo, Medeni. Ali je neobično lep. Nije krupan, ali je neobično lep. Češ ovdje kod mene, daj. A? A? Izvolite, majstore. Nema, tu izlazi voda, znaš ali veliki... Dobro jutro, momci! Digni ga, digni ga vodorom. Moramo da sad nadbrojimo. Lep. Daj mi klešta neke, vidiš? Ajmo, Medeni. Ga vraćamo, a? Pa kako? Za našeg brata Mišu. Jest. Ćao, mali. Bravo, majstore. Bravo, Medeni. Hvala, braćo. Ne, ne, evo. Aj, dođi. Opa. Ima neka klješta, a? Evo su. Ćao, mali. Bravo, loš mi. Idemo, idemo, nešto. Mali. Mali, mali. Štivno tu, ovo? Uš to volim kad pukne repom, znači nema lepše, brate, a? Pa što je to isto, a? Sad će. Brate, sobe se zakače. Ubio si. Vazi. Bravo, brate. Bravo, loš mi. Jihu. Idemo. Sam treba klašta. Da. Da. Idemo, loš mi. Ajde, mali. Tere. Bravo, majstore. Lep. Baci na 2 litra vode. Bravo, Mišo. Dobro, on se računa, ima brku. Kako ide ono, nije veliki. Ali neobično lep. Ostane samo tako upaljen da ga otkačem brzinski.
Mamu ti jebe. Pazi, ti mali su opasni, isto koji veliki, što se tiče udica. Oni su još gore. Da. Nemoš ovo odlično. Prekinka ću, ovo je baš jači. Može. Bravo, majstore. Bravo, care. Bravo, Lošmi. Nastavlja se niz. Serija. Serija koja se ne vidi kraj. Barem za sad. Ne možemo mi da se povežemo. Ne možemo se povežemo, definitivno. Ufu. Uh, što volim, kad proludi. Uf, uf, ludi. Uf! Polovica nam čamac, loš mi. Ja mislim da mu je malo pre, brate, pre ovog prevrtanja bilo u žvali, brate, koliko sam mogao da vidim. A? Eto, vidiš. Ćao, mali. Može. Putuj. Peš lepi, ajde. Nesu nekog većeg.